život. Ima li ičeg boljeg od sedanja na vozu dok jedem pljeskavice koje su sveže ispečene na trafostanici pod naponom od 20.000 volti? Bljak! Ovaj ima ukus kao nešto što bi Edison isro. U svakom slučaju, pošto mi dosadilo da samo sedim ovdje i blejim na ovom vozu dok jedem pljeskavice koje imaju ukus kao izmet mrtvih naučnika, ja ću sada krenem. Vidimo se sutra opet kod Dže u kafanu. Ne, molim vas, nemojte. Ha, e pa tako ti i treba kad neće da se subaš na moj kanal The Pro Gamer Full HD 60 FPS The Pro Minecraft bez player, otvorena zagrada srpski gameplay i zatvorena zagrada. Hehehe, tako je, a sad ćemo da ti ukrademo i sve Fortnite sličice. Stanite, nitkovi! Je on to stvarno upotrebio reč nitkovi? Bam! Hvataj! Ovo je bilo napeto. Uzeli su mi banana skin sličicu. Maje, dobro, nije nešto to toliko strašno, nego... Kako se ti zoveš? Moje ime je Ujoš. Čekaj, misliš, Uroš? Pa da, to sam i rekao, Ujoš. U svakom slučaju, pošto mi je dosadilo da budem u tvom prisustvu, ja ću sada da odem. Joj, jedva čekam da stignem na svečano otvaranje novih gradskih kontejnera. Hej, jesi ti prijatelj onog lika koji nam je jučer rekao da smo mi nitkovi? Tako je, a sad se spremite da umrete. Šta reče? U ovom trenutku niko ne kontroliše ovaj voz i svakog časa će se sudariti sa nekim drugim vozom i zajedno će nas odneti smrt. Gdje ste ljudi? Da li ste i vi došli na svečano otvaranje gradskih kontejnera? Ovaj ovdje manijak ko će sve da nas pobije. A što to sad odjednom? Zato što su mi ukrali banana skin sličicu. Aj, Bura, samo vrati tu sličicu pa da idemo dalje. Ne mogu, pocepao sam sličicu i bacio u reku. Pocepao si mi sličicu? Dobro, ja sam ti pocijepao sličicu, ali žao mu je. Stvarno? Ne. Te bra, što bare nisi lago da bi se izvukli? Hehehe, sad ste gotovi, osim ako ne budete uspeli da zakočite na ovu kočnicu pored koje ćemo proći za 5 sekundi. Oh fuck, što sam vam ovo rekao? Wow! Danas smo se okupili zbog svečanog otvaranja novih gradskih kontejnera koji će biti značajni za ekologiju Donjeg Milanovca. Ajme, meni šta je sad ovo upravo proletelo iznad mene i pada ka onom smeru? Ćao svima ljudi. Jebem ti mater, Bojane.